Lepo se Vadinkovski svoju čerku Zoricu zagrlila je prvi put posle 52 godine. Emotivan susret na aerodromu koji je ovekovečio prijatelj, ostavio nas je sve bez daha. A kako se osjećala majka Lepa? Znate kako sam se osjećala? Tog momenta kada sam je videla, ja sam videla sebe. Jer taj njen hod, to je identičan hod moj, kako ja hodam. Jako sam se osjetila prazno, ja sam ja nju videla i osjetila, jer je srce počelo sve jače da udara. Kad smo se primakle jedna drugoj i zagrle, onda sam osjetila i njene jake udarce, toliko me je stegla, koliko sam ja nju, valjda ona mene još više. Tako da, ja sam ostala skamenjena, suze su mi išle, a sam gledala u njene okice, pratila sam njen pogled, njen duh, kako ona reaguje. To me najviše interesovalo, zato što sam mislila, ako se ikada budemo našle ili susrele, ili ja nju, ili ona mene, međutim, eto, ispostavilo se da je ona mene našla. Sudbina je htela da Zorica nađe majku, iako je majka tražila nju sve ove godine. Iako ne govore isti jezik, to nije bila barijera. Kako ste se sporazumevali? Translate. Na tome smo. To je sad njena poruka. Ovaj translate ima, namestila mi je. Poslala mi je sliku. Tako da smo se, po tome smo se sporazumevale, a tu stisnem. I onda sa srpskog ide na italijanski. Ja stisnem strelicu i ona ta strelica, ja pričam srpski i ona posle na italijanskom prevede i prevede telefon. Tako da, šta kaže, ali ima želju da malo nauči srpski da možete da... Da, ona već kaže mama. Pošto ja ustajem rano, ja maltene i ne spavam, imam i bolove i sve to ima svoje i onda ja njima napravim ujutru pitu, razvučem tamo unutra kod mene i napravim sa krompirom, sa sirom i onda to sve njih vruće dočeka kad oni ustanu i onda ona mene pita na translate kad sam ja spavala. I ja kažem, Zuka, ja nisam spavao. Marko je naučio više od nje, jer Marka je više interesovalo. Baba to zna da kaže, jer je čuo kako me unuka zove. I on kaže, baba pravi pitu, krofne, sarme, to nikada kaže, tamo nisu jeli sarme. To kaže, tamo ne postoji. Tako kaže u avgustu kad dođu, baba pravi pite, krofne i sarme. Koliko Marko ima godina? Marko ima 22 godine. I još dve godine ima medicine i završava. Leposava se nada da će joj bolest dozvoliti da ode u Italiju i vidi gde joj žive ćerka i unuk. Ne znam, ona kad go zove, mami pasport da pravim pasoš. E sada, da ću moći i da ću... Razgovarat ću sa doktorkom, pa ću vidjeti da li će mi dozvoliti da otputujem i... Želite, naravno. Ako, naravno da želim. Kaže Lepa da sve očekuje da će njena Zorica da izađe iz kuće u dvorište. Hoće, već u avgustu. Staša Keneški za Kurir televiziju.